Pozdrav ljudi, gledajte Balkan Design tutoriale. Dugo se nismo družili, naravno zbog raznih delta sojeva, afričkih talasa, švedskih stolova i grških salata i raznih čuda koji su nam zadesile u zadnjih godinu dana, naravno i zbog nekih privatnih obaveza. Uglavnom, nadam se da ćemo da nastavimo druženje malo učestalije. Danas ću malo da obradim temu što se tiče početnika, naravno samo ovaj prvi deo koji se tiče opcije file, da ne dužimo mnogo i da ne zamaram ljude, da ne gubite pažnju. Naravno, ovo se odnosi uglavnom na početnike, ko počinje da radi, za ostali će da bude smor, verovatno, možda neko nešto, padne mu ideja za nešto što nije video čuo, ali nebitno. Što se tiče samog otvaranja programa i pravljenja prvog fajla, to smo radili u prvom Adobe Illustrator za početnike, prvi deo. Sada nastavljamo ovaj deo, znači neću gubiti vreme da vam objašnjam ponovo kako se pravi fajl, to možete pogledati u prvom delu. Šta imamo još ovde u ovoj alatnoj traci? Imamo opciju New from Template, da otvorimo neku već određeni šablon, ako hoćete pripremu za vizit karte, za razne kutije, vidite ovde samim klikom, možete da vidite uglavnom neke šablone i možete da ih otvorite i da ih prerađujete posle. To važi i za ostale vrste dizajna, vidite svašta imate nešto, tako da to uglavnom za to služi, retko, iskreno nikad nisam koristio. Dalje, open znate šta znači, možete direktno iz programa da otvarate tamo gde ste sačuvali, znači da ne morate pretražiti foldere, nego da idete direktno odavde. Imate recent files da otvorite ono što je bilo skorije. Dalje, ovaj prvi deo za otvaranje fajlova, imate opciju Browse in Bridge, to je određeni vrst, bukvalno program koji služi za lakše sortiranje i pronalaženje Adobe fajlova i za Photoshop, InDesign, Illustrator, prosto lakša organizacija, ništa specijalno, tako da i ovo isto ne koristim jer svoje fajlove držim na određenom mestu i znam gde su, tako ih i otvaram. Što se tiče opcije za zatvaranje fajlova, imate prosto samo zatvoriti ako ništa niste menjali, ali naravno ono važnije je sačuvati. Save as, znači imate opciju da sačuvate u raznim formatima, Illustrator, PDF, Apps ili Encapsulated PostScript, razne ovde opcije, SVG itd. Otvarate, to jest čuvate u različitim formatima. Šta bi ovde još moglo da dođe u obzir da vam pomenem? Save as template, znači napravite šablon i stavite ga negde da prosto imate šablone, da ne morate stalno crtati od početka, kao i ovde, new from template. Opcija save selected slices, važi samo, to jest trebat će vam samo ako ste radili slice-ove, ako ste radili tipa neki web dizajn i određene delove dizajna, pravili od njih slice-ove, evo mi je to ovde opciju. Ako ste, tipa, ima neka opcija da kliknete na ovo gde piše apoteka, gde piše ovaj deo, da kliknete na kapsulu i vi sad imate opciju da ovu poseban folder sve kao posebne fajlovi izvezate za dalje, posle, za dalje rad u web dizajnu, da biste povezali sličicu sa komandom i linkom da to otvara šta treba da vam otvori i tako dalje. Opcija revert, znači sve što ste radili u fajlu možete da vratite ono na početni nivo da ne biste išli 50 koraka unazad, prosto. Adobe stock nisam dirao, znači to vam je već neki stock gde imate određene stvari koje možete direktno, znači bukvalno vektori, slike, fotografije i slično, možete pretražiti da ubacujete u svoj projekat, ja to isto nisam radio, prosto na drugom mestu tražim. Place, isto je slično kao da otvori novi fajl, s tim što ne otvarate novi fajl, nego bukvalno postavljate na ovu vašu radnu površinu slike i druge delove dizajna. Export, naravno znate, export for screens i save for web, slično bi trebalo da čuva za čisto pregled online, imate opciju export as, da birate da ćete flash format, JPG običan, za Mac, Photoshop format, PNG
Prosto, sve zavisi šta vam treba. To je opcija export. Package, prosto imate opciju da sačuvate, ako imate linkove, fajlove, embedovane ili više slika, fotografija, delova dizajna, vi možete da, kad kliknete na package, vi sve to u jednom folderu možete da razdvojite. Znači, jedan dizajn može da napravi bukvalno poseban folder sa svim pratećim i posebnim ovim elementima dizajna. To isto ne koristim, nisam imao prilike, ali čisto da znate čemu služi. Skripte ne koristim, podešavanje dokumenta, to vam je već se ponudi opcija kad idete na nju, tako da tu možete promeniti eventualno da ćete da dodate bleed, da ćete promeniti ove jedinice i neka ta osnovna podešavanja. Znači ja kad jednom podesim uglavnom ne menjam. Opcija color mod, znači dalje cijan, magenta, žuta, crna za štampu ili RGB za online pregled. File info, znači imate prosto neke opcije da dodate ko je autor, kako se zove, opis, rating i tako dalje, i to isto ne koristi. Opcija print, znači suvišno je uopšte pričati o tome, imate opciju da podešavate, imate ove presets, i to isto ne pravim posebno, uglavnom je podešeno u startu onako optimalno, možete da dodate ove trim marks, registration marks, color bars, prosto ovaj, to se uglavnom tiče pripreme za štampu, da se lakše od štampa, da se lakše upasuje, da se iseče i tako dalje. To je to, exit još imate, tako da znate izlazite iz programa, naravno prethodno sačuvali, ako niste, on pitaće vas program da sačuvate i to je to. To su neke osnovne stavke koje se tiču ovog dela odeljka file i nadam se da nije bilo previše dosadno, teško nije bilo sigurno, ovo je za početnike, tako da su se oni koji već rade verovatno smorili. Ali šta je tu, ima neki ko ne znaju, pa to je to. Nadam se, kao što sam već rekao, da ćemo u buduće da se družimo malo češće, da ova korona neće da nas zabrljavi totalno, pa ćemo da se vidimo uskoro. Pozdrav!